Presrećan sam zato što sam dobio rešenje za stalno u ovako ozbiljnoj ustanovi, zdravstvenoj ustanovi. Ja poslednjih 3 godine radim ovde kao medicinski tehničar, kao vojnik po ugovoru. I ovo je velika šansa koju mi je Ministarstvo odbrane i VMA pružilo. Prve 2 godine svog radnog staža sam radio na opštoj hirurgiji u Vojno-medicinskoj akademiji. Zadnjih 1,5 godina radim u COVID centru VMC Karaburme, gde sam stekao veliko iskustvo i dosta kolega s kojima sam postao prijatelj.